Alekse, ja dugo pratim fudbal. Ovakav gol i ovakvo zadovoljstvo, veruj mi, da nisam skoro imao. En fenomenalan gol, el gol koji je doneo pobedu. Pa drago mi je da je tako, ali bez obzira na sve što sam sada ja taj bio koji je doneo pobedu ekipi, celo vreme utakmice, svo vreme utakmice ekipa je pokazala karakter. Bila je na svakom delu terena jaka. Žela je da pobedi današnju utakmicu i na pravi način smo otvorili početak ovog drugog dela sezona. Ušao si u pravom trenutku, kako što kažem, napunio si nogu. Da, da. Pa eto, tako namestila situacija da sam dobio jednu povratnu loptu. I što se kaže, pogodio sam je kako treba i ušao je baš tamo gde treba i eto, na moje veliko zadovoljstvo donosa pobedu. Ajde, trči ti unutra.